ulaze ljudi koji se suštinski ne znaju. I ono, zakuha sa roditeljima za vrijeme nedeljnog ručka. Majke, te ne maltretiraju, nemoj me nervirat, pusti me da jedem ovo. I to je normalno. I ne zaboravite da stisnete subscribe na Mondo YouTube kanal. Jovana, moja Jovana. Jovana Marinković, moja žena, treba zaslužiti to prezime, ona ga je zaslužila. Sad će peta godina, žena sa muškom psihologijom, sve ono što mu prija. Nervira me. Ovo, to dobro, to je normalno kod dva žena i tako. Mi nismo od onih parova koji donosi mi doručak u krevet, puši mi nožne prste i tako. Živimo jedan sasvim normalan život. Andrija. Prepodobni Andrija, preduhovit, pretalentovan, vrlo čudan, bizaran, drag, mio, harizmatičan, ozbiljna varalica. Ja, nije me zvao ono teatar na Banovom brdu, znači šupak, ali dobro, talentovan, ono vidi se po rasporedu ko je bolji. Showman, pa jesam. Znaš, imaju glumci koji su showmen, imaju koji nisu. Ja sam autentičan, takav sam kakav jesam i to je moj životni moto. Možeš me voljeti ili mrzati, ali ne možeš me ignorisati. Neki dan papak napiše kaj, evo ja te ignorišem. E nek se ti i meni javio, to je najbitnije. Pa treba biti drugačiji. Bilo koji javni posao, on je uvijek na klackalici. Ne znaš, kažu da ja, a majka te ne može više gledati. Dobro je što te ljudi mrze, sve je okej. I mržnje je emocija. Ja bo kao, ne mrze, mene preziru. Odlično. Dragan Marinković je bio u reality programu, normalno, uzeo novčance dva puta. Veliki brat, prelijepo jedno životno iskustvo. To su lijepo iskustvo i na kraju Ben Affleck je bio tamo. Znaš, nema ja taj problem. Sad jesam ja bolestan koji uzmam pare, ali ti koji džaba me gledaš. Još platiš program. Tako da je to vrlo onako upitna stvar. Ko je tu veći bolesnik? Tu ulaze ljudi koji se suštinski ne znaju. I ono, zakuha sa roditeljima za vrijeme nedeljnog ručka. Na, majke, te ne maltretiraju, nemoj me nervirat, pusti me da jedem ovo. I to je normalno, naš, da se ne ležimo. Kamo li sa nekima koji papak nije kafe napravio? Igrali smo se, sad je samo onaj seksko da se drugi ne ***u. I ko će kome, ja mislim dok se ne desi ubistvo da se neće smiriti. To nije nemoguće. Meta paparaca i žute štampe. Ja nikad nisam bio miljenik medija i ***u se. Ja kažem, nisi me ti stvorio, niješ me ti ne rastvoriti. Novinarstvo, žurnalistika je najgore, ono, naš, jednom sam pročitao na Twitter nalog, piše medicinski radnik koji se slobodno vrijeme bavi novinarstvom. Zamisli budale, zamisli budale, i on je mene nešto neđe opleo, ja kao, od vama slobodni umjetnić u novinarstvu. Zamisli ja, naš, ono, ja sam eto tako glumac, a u slobodno vrijeme bavi se neurohirurgijom. Ako sam javna ličnost, nisam javno dobro. Sad bi ja trebao reći ovo, hvala, nadam se da ste uživali to, nismo vodili ljubav, tako da sumnjam da ste uživali, ako ste nešto pametno čuli od mene, iskoristite, ako niste, recite ova budala i to je to. Želim vam svako dobro u životu, aj čao.